Tako da, doma pređemo dalje. Evo još jedne emocije koje smo doživjeli, a to je Oluja. U Beogradu je održana specijalna projekcija dugo očekivanog filma Oluja. Film je snimljen po događajima koji su prethodili agresiju na Republiku Srpsku Krajinu u avgustu, sećate se, 95. godine, kao i zločinima tokom pogroma u kojem je prognano oko 250.000 Srba. Sa glavnim protagonistima filma razgovara naša Sofija Ostojić. Sofija, kada se očekuje premijera filma i da ostali građani mogu da pogledaju? Premijeru filma možemo očekivati 17. januara. Moj današnji sagovornik je glumac Ljubiša Milišić i više o njegovom liku i o samom filmu reći će nam upravo on sada. Dobar dan i hvala što govorite za 150 minuta. Kada biste morali da opišete svoj lik jednom reči, šta biste rekli? Jednom reči je teško, ali recimo, može dve. Pa jedan tragični gorštak. Eto, u dve reči, ako može. Znamo da je tematika izuzetno teška. Kako vam je bilo na snimanju, kako je bilo ući u tog lika i uopšte šta publika može da očekuje od ovog filma? Pa, pripreme za film i za lik nisu bile teške, zato što postoji puno dokumentovanih stvari o samim događajima i o samom egzodusu i tragediji tog naroda i pojedinačno čak, sve je dokumentarno. Međutim, bilo je poprilično teško izneti te situacije, emotivna stanja, to što su ti ljudi prošli. Ono što je, čime smo se mi bavili smo se trenutkom, tragičnim trenutkom događaja. To je i nešto što je zabeleženo, dokumentovano, ali je nekako u arhivi stoji, malo se o tome priča. Sada je prilika da se filmom to zaokupi, da se ispriča i da ostane zapamćen. Šta mislite, kakve će reakcije izazvati film? Pa, sigurno da će biti duboko emotivne reakcije, jer samo ti nesrećni dani iz 95. su bili izuzetno tragični. Tako da, bit će emotivne reakcije, ali to je to što je bilo, pa da se ne zaboravi. Da li mislite da će se ovim filmom možda ta priča o Oluji zaokružiti i konačno biti shvaćena na pravi način? Pa, ja mislim da je ovo samo... Film se bavio onim što se dešavalo ljudima i ispričao je neke od ljudskih sudbina koji su prošli tih dana. To je samo prvi sloj tog luka koji treba da se oljušti do kraja. Mi nismo, više se film bavio činjenicama, manje uzrocima i posledicama tih vremena, nego ono što se dogodilo tim običnim ljudima na tim prostorima. Tako da, bit će zabeleženo. Ovo je samo početak, bilo bi dobro da imaju filmova koji se bave kontekstom uzroka, posledica i tako dalje. Ovo je maltene iz dokumentarnih svedočenja i svega celog tog događaja samo ono što se dešavalo tim ljudima. Na taj način će to biti omogućiti ljudima da shvate šta se dešavalo sa običnim narodom iz Krajine. Hvala vam puno na izvanom vremenu. Eto, čuli ste malo detalja o filmu. Svakako, 17. januar, premijera u Domu sindikata, a svakako posle ćete imati priliku da ga gledate i u bioskopima. Oluja nikako ne sme da se zaboravi. Ne sme da se zaboravi. Šta su uradili? Idemo malo kroz Srbiju.